Naša teniserka potvrdila je da će biti deo tima 16. i 17. aprila u sudaru sa Slovakinjama u meču play-offa za ulazak u svetsku grupu A Fed Kupa. Na raspolaganju sam za meč protiv Slovačke i očekujem da me selektor kontaktira. Što se pre to desi, to je bolje, rekla je Ivanovićeva. Selektor Vraneš je prošle nedelje obavestio javnost da je pozvao i Anu i Jelenu. Iz Aninog stručnog štaba rečeno je da se Ana nijednom nije čula sa selektorom Denom Vranešom, kao i da nije tačno da je ikada ignorisala telefonske pozive od selektora, što se provlačilo po medijima. Teniski savez odgovorio je da poseduje dokaze da je poziv poslat na vreme i da je mail sa pozivom stigao i na adresu Aninog menadžera Gevina Versija. Čini se da je najbolji pristup izabrao selektor Dejan Vraneš, koji je Aninu izjavu prokomentarisao rečima da će posle njenog prihvatanja poziva moći da u Slovačku vodi najjači tim Srbije.